od nje. I ja sa drugaricom u kolima i sad kroz zebanci. Ja snimam pesmu, ono, razveri se od nje. I napišem, Slobo, razveri se od nje. I snimam tu pesmu i izbacim na Instagram. I svi misle, i sad ja ne znam što su ljudi mislili. Oni su valjda mislili da ću... Pa šta je ako radi naravno, pa ja i kažem, razumiješ? Ja što njih boli? Ali ja i kažem da Sloba i Kija treba da se razvedu, ba tako, Kija. Pa naravno, varaju jedni druge. Razumeš, ono stop se, neko se sprda sa njima, s tim što su u braku, ova ima dečka na polju, vidi, ova ima dečka na polju. Ja ne znam za to, za Filipa, da li se presmijeli. Znam. Ja, nebitno. Nebitno. Zna, cela kuća, znaju svi. Ali nebitno, živiš nekim u braku i najebeš se dve godine. Jel treba dalje da pričam? Ne. Pa normalno da će on naći ljubavnicu, da ti imaš ljubavnicu. Koga zajebavaju? Ispiranje mozga. I sad kao ona to. Nešto su mi gledano glupa nacija. I ta njena, što ona brzo priča i voli da priča. Ona uš nije pametna. Ona vrti tri reči u krug i ništa ne priznaje. Poštenije što su ustala, i Hruničko što ustala, pa rekla, priznala, da, evo, smula se sa Jacksonom, rekla, dečku, jebi ga, izvini, to je to. Znaš, nego njena cela priča pada u vodu, jer će onda ona biti gora od Slova. A znaš što je meni tu smešno? Muž u kući. Da. Dečko napolju. Da. Treći se stvara. Da. I Slobo najveći krivac. Da, da, bolesno skroz. Bolesno skroz. Mislim, nego da, mene boli ovo. Nego kažem, generalno, mene su ljudi zbog toga pljuvali. Ja kažem, ja bi te ljudi pa...